kažem. Ja rekao, ne znam uopšte o čemu se radi, hoćete mi objasnite. Ne, ti, kaže, generale, rukovodiš ovaj Katnić, taj tužilac. Kažem, kome rukovodim? Gde su Mi ti ljudi? kažete kome, koji su ti ljudi, s kim, ne, ti rukovodiš i tako dalje. Ako ne, kaže, ti ćeš meni umreti u zatvoru, ti si bolestan, on je odmah tako nastupio. Ja ću ti osuditi 15 godina zatvora, vidjet ćeš 20, ako ti ne sarađuješ. Ja kažem, ljudi, ja sam policajac. Šta god treba o saradnjam, koja god pomoć treba, evo ja sam tu. Kažete šta treba da uradimo. I koji su ti ljudi? Evo, ja ću prvi da vam pomognem. Ipak sam ja dugo u protivterorističkim jedinicama, znam sve o terorizmu. Mislim, kako da suzbijemo, kako da sprečimo, nije bitno. Evo, tu sam prisutan. Hajde da vam pomognem. Ne kaže ti nećeš da pomođeš, nećeš da opozoveš svoje ljude koji hoće da sruše vlast, da pucaju na građane i tako dalje. Mislim, ja kažem, ja ne znam o čemu da mi razgovaramo. Ne, kaže, ti ćeš me 20 godina u zatvoru. Kažem, dobro, ako je to pravda da ja nevin idem 20 godina u zatvoru, vodite ga u pritvor. I to je tako bilo.